prilikom je pripala i čast da predložim novu predsednicu Skupštine Novog optimizma, to je Marija Dakić. Meni je zaista velika čast što sam deo Novog optimizma od 2016. godine. Optimizam je imao ogroman uticaj na moj život, i privatni, i lični, i svi koji su ikada radili sa Gutom znaju tu njegovu energiju koja pobeđuje sve i koju ne možemo da se odupremo. Danas smo se ovde okupili da podvučemo neku novu vrednost, mi ćemo i dati neko novo značenje, kako u radu optimizma, tako u događaju koje ćemo organizovati i u ljudima koje ćemo zapravo pozvati da budu deo naših budućih aktivnosti. Ako pričaš o nečemu što možeš da pokažeš, pokaži to odmah. I to je isto neka vrsta nove odgovornosti, nekog optimizma, da pokazujemo stvari, s čim ćemo da se bavimo otprilike, da imamo neku viziju. Velika je čast biti deo ovakvog jednog pokreta, upravo iz razloga što ovde najvidljivije jeste ta neka vrsta borbe protiv ovog mraka koji predvode različiti botovi, različiti spinovi koja se odvija na različitim frontovima, i danas moći da izađeš na tu svoju crvenu liniju i da kažeš jasno i glasno sa čime se ne slažeš i protiv čega si, za šta si, je velika stvar. Ovaj pokret je pokazao upravo da je solidaran sa svim nevoljnicima, sa svim problemima, sa svim nesrećama koje su nas zadesile. Ovaj pokret je bio jedna velika solidarnost za ono što se zove demokratska opozicija Srbije. Ako zamislimo Srbiju kao automobil koji se lagano peo uz neku uzbrdicu sa nekog dna na koje je otišla pre 20-30 godina, mi smo lagano išli gore i onda u jednom trenutku auto stao i počeo da ide unazad. Instruktor u kolima viče, obezbedite vozilo i mi treba ovde danas da podignemo ručnu. Kada podignemo tu ručnu, onda treba da ubacimo u prvu i da krenemo lagano ponovo uzbrdo onim putem kojim smo već pošli. To je ta nova odgovornost, to je ta pristojnost, to je solidarnost, to je otvorenost, to je tolerantnost, to je normalnost, nova odgovornost. Hvala vam. Kada pitamo nekoga kako si, obično ono što čujemo, ljudi kažu, evo, borim se, borba je. Dakle, mi smo stalno u nekom gardu i stalno u nekoj borbi, ali mi se čini da zaista ove zadnje dve godine to sad više nije ni borba, nego je postala odbrana. Ta terminologija mene često podsjeća na to da, eto, kao da smo mi u nekom ratu, samo nam niko nije to rekao. Sama činjenica da ste se okupili danas ovde u ovakvom broju i sama činjenica da su to 90% ljudi, prijatelja, saradnika koji su dali doprinos ne samo organizaciji koje sam osnovao pre 18 godina, nego prosto društvu. I zahvaljujem se i vama što ste došli i što ste uveličili ovu našu skupštinu. Znamo kakvom društvu živimo i mislimo da je podrška toj novoj odgovornosti vrlo važna i, kao što su već neki rekli pre mene, koja kreće od nas samih, a onda se širi na cijelo društvo, od ulice do ne znam, najviših državnih institucija. Moram da kažem da sam jako ponosan što nas je Novi optimizam prepoznao kao prijatelje, kao organizaciju koja baštini iste vrednosti i na čemu ćemo mi i dalje nastaviti da istrajavamo, a na to nas obavezuje ovaj protokol koji ćemo potpisati. Hvala. Preživeti ovo zlo je jedna obaveza svih nas. Nećemo pobediti i nećemo slaviti tu pobedu ako kleknemo, posustanemo i ako nas više ne bude. Mi ćemo dati kao NEA i uopšte lično zajednički doprinos, jer pojedinačno apsolutno su osuđeni na propast. Samo zajedništvo, samo solidarnost i naravno ova odgovornost da znamo šta radimo, a pre svega ono što je rekao profesor Čupić, da oni koji imaju malo više obrazovanja od prosečnog ne budu kukavice i da rade ono što treba da rade. Ono što je najveća stvar od svega toga
je upravo biti ovde među vama i upoznati neke divne ljude koje ne bi imao sigurno priliku da sam, da se nisam uključio u tu aktivnu borbu i aktivni aktivizam. Solidarnost je karakteristika uspešnih društava. Ta društva krasi i optimizam. I zato ništa nije logičnije nego da Novi optimizam i Most solidarnosti nastave dalje saradnju i da težimo onome što nam je zajednički cilj, a to je uspešno, uređeno i sada odgovorno društvo. U ime Građanskog preokreta želim da čestitam novoizabranim članovima Upravnog odbora Novog optimizma i također želim da vam poželim puno uspeha u borbi za slobodu, demokratiju, poštovanje ljudskih prava i to su sve one vrednosti koje nas zapravo spajaju. Odgovornost pre svega jedna od vrednosti koje su meni lično jako važne, ali isto tako odgovornost se nalazi u temelju kreativnog kolektiva Pneuma Films koji predstavljam, ono što je jako važno, neka obostrana odgovornost je bila i verujem da će u budućnosti biti kao ključ saradnje između mene i Gute, mene i Novog optimizma. 2004. godine kada je Guta pravio Novi optimizam, smatram da nije mislio da će nam toliko optimizma trebati, ali nažalost, eto, pokazalo se da u ovim vremenima u kojim živimo treba nam puno optimizma. Nadam se da će u narednom periodu doći do značajnih promena i da ćemo uspeti da bolje živimo u ovoj sredini za koju se svi borimo da bude bolja. Optimizam je postao izbor pojedinca da radi i da bude nagrađen za to, da nešto bude bolje i da se promeni. U tom smislu, jako mi je veliko zadovoljstvo što vidim da ste u velikom broju ovde i da niste odustali od toga i što će možda to proizvesti da nas bude još više da bismo vratili samopoštovanje običnom čoveku. Dobroveče, ja ću se truditi da budem veoma kratak. Hvala vam. Drago mi je i zaista hvala što zahvalnicu primamo u ovo vreme kada reči zaista više nisu dovoljne i kada moramo da pređemo odgovorno na delovanje. Ovaj Gutin pokret jeste jedan autentični pokret otpora zajedno sa svima vama ovde. I osim ovih nekakvih sastanaka okupljanja gde smo svi manje više istomišljenici, ta neka mala solidarnost da možemo da budemo bolji svakog dana prema onima, sa onima sa kojima jednostavno se tog dana srećemo, mako oni bili, mislim da je to neki način, malo se obrazivam, kako stvari mogu da se poguraju. Ja ću samo da kažem hvala i da vam kažem da je veza između mene, Gute, optimizma i svega ovoga bio danas i to će tako ostati. Pretpostavljam da ćemo biti dalje hroničari i ove nove faze optimizma. Gute ima energiju kao nekakva nuklearna elektrana i nekad vas ta energija ošamuti, ali najčešće iz ljudi izvuče najbolje ono što se nalazi u njima. U Novom optimizmu se ne slede ideje ili istine, u Novom optimizmu se one otkrivaju. Nova ideja ili istina koja se otkriva, reotkriva, jeste ideja odgovornosti. Jeste kako običan čovek može da nadraste sebe i okolnosti u kojima živimo. Videli sada, jasno pokazuje koliko Novi optimizam radi ovih godina. Treba se podsjećati, zaborav je nešto što odlikuje naše društvo, što nemamo kapaciteta da se osvrnemo iza sebe, da vidimo ko je šta radio i zašto. I u ovom kontekstu želim da ovo večer počnemo sa sećanjem na ljude koji su mnogo dali našem društvu, koji su ostavili dubok trag i koji su bili
svako na svoj način deo novog optimizma. Organizacije koje se na taj način sećaju ljudi koji više nema. Poručujem da se držimo novog optimizma, jer nam je taj optimizam potreban kao ono pogonsko gorivo koje će nas voditi prema boljim okolnostima. Sada je vreme, kao što i sam rekao, za jednu novu odgovornost, a nova odgovornost podrazumeva da smo pristojni i da smo solidarni i da pomažemo jedni drugima. Mislim da je Guta u svima nama i da ono što nam on iz dana u dan daje kao ili iz godine u godinu zadatke stvarno menja i tu neku dinamiku u društvu i ono o čemu razmišljamo. Novi optimizam je jedan od pokreta Red u Srbiji koji nam daje nadu i optimizam da se vredi boriti i da postoji nada za nekim promenama. Kada vidim koji su ljudi sve ovde, mislim da nisam video nikog ko nije gostovao u programima N1. Tako da je potpuno logično što smo zajedno sa Gutom i ovim ljudima na istom mestu. I ja bih samo predložio Guti da u nekom narednom periodu promeni naziv, dakle da ne bude više samo novi optimizam, nego nova upornost koju Guta svaki dan toliko iskazuje prema. Vreme preko 30 godina postoji, uprkos svemu, i za sve te godine uvek se zalagalo za isto, protiv ovih i ovakvih koji su sada na vlasti i za neko normalno društvo. I ono što mogu da obećam i u njeno i u ime cele redakcije, da ćemo i dalje ostati ono što smo do sad bili. Nismo mili ni vlasti ni opoziciji, što znači da smo u pravu. Hvala vam puno. Na mojoj zahvalnici koju mi je Guta poslao mailom, piše hvala ti za promociju i medijsku podršku osnovnim, sad ne mogu da citiram, civilizacijskim postulatima i ljudskim vrednostima, toleranciji i tako dalje. Samim tim što Guta i divni ljudi koje on uporno okuplja ima potrebu da izdvaja neke pojedince koji promovišu opšte vrednosti, govori ne samo toliko gde i u čemu mi živimo, nego koliko je važno šta ovaj čovek radi i svi ti ljudi koje on uporno godinama okuplja. I sad optimizam može da bude subjektivan, da li ste optimisti ili ne, ali odgovornost na koju sad poziva je dužnost, kako u našem poslu ukazivanje na odgovornost i sastavni deo posla, mislim, treba bude u svačijem. A prvo sa kim sam počeo da sarađujem kada sam došao na ovu poziciju jeste novi optimizam početkom maja ove godine. Prepoznali smo se zato što prepoznajemo zajedničke demokratske vrednosti i dobre stvari.